Dragi Lavoj, mesec novembar vam omogućava da saznate neke istine o nečemu što je vama veoma bitno, to su igre, zabava, kreativnost i romansa, a moći ćete da započnete nešto značajno u domu i porodici. Svakako, mnogo energije vam dolazi za vas lično da je stavite u akciju. A dom i porodica su veoma značajni kao i polje karijere i to je osa gde se dešavaju za vas u mesecu novembru lunacije. I prva lunacija je 1. novembra kada je mlad mesec u Škorpiji u vašoj četvrtoj kući gde ćete osjetiti prirodni nagon da želite nešto novo u domu i porodici. Bez obzira da li je to u pogledu renoviranja, rekonstrukcije, dekorisanja, ulepšavanja doma, ali to je možda u pogledu i neke transformacije, emotivne transformacije ili u pitanju Škorpija. I svakako šta god novo da počnete ili vam se pruži prilika da uradite novo, možda se preselite, dobijete priliku da se preselite u nov stan ili stana u kuću ili negde bliže poslu ili se dešava nešto novo članovima porodice i to unosi neku značajnu novinu. Znači, da li birate vi ili se dešava nešto novo, znajte da vam pruža mogućnost da izgradite neku dugoročnu putanju koja je čvrsto tlo pod vašim nogama. Znači, da izgradite to neko ukorenjivanje koje je čvršće, jer četvrta kuća je mesto gde se ukorenjujete u nečemu i da osjećate da ste emotivno sigurniji, stabilniji, a to je uticaj trigona Saturna. I svakako šta god budete možda i fizički izvodili kao promenu, preseljenje, to će da podigne i neke emotivne sadržaje kako biste vi zaista i taj emotivni temelj imali svesnije da je čvršći, održiviji i odgovorniji. Druga lunacija je 15. novembra kada je pun mesec u Biku, što je vaša 10. kuća gde kulminira nešto što završava možda neki prirodni projekt, ciklus nekog projekta koji ste radili i to jednostavno završavate, predajete, završili ste sa tim. A može da bude zaista nešto što je dinamika nekog odnosa ili vi ne želite više tu poziciju, želite da radite nešto drugačije u okviru karijere. I tu morate da preduzmete nešto da biste završili taj proces. Svakako, ako šta god da ponovo, da li vi negde težite ka nečemu, morate da završite sa ovim što ste radili do sada ili je to prirodni proces kojim se završava, to će doneti neko iznenadno, neočekivano promenu, iznenađenje nekom, jer je konjunkcija sa Uranom. I taj šokantan, trenutan uticaj, samo zadržite sebe prisutnim. Jer to je taj elektricitet koji vam pokazuje gde i na koji način to morate da sada završite, vi pripadate nekom višem nivou. Znači, 10. kuća je tamo gde prelazite na višu lestvicu. Uran vam tu donosi taj booster energije trenutne da bi vam dao šut u guzicu i da pređete na viši nivo, da više ne ostajete u onome u čemu ste tim energijama koje su činile sadržaj vaše pozicije u karijeri ili na javnoj sceni ili u okviru ambicija kojima ste se do sada bavili ili kako ste bili ambiciozni do sada, koji su to ciljevi koji ste predstavljali sebi da jesu za vas. Znači, potpuno drugačije pitanje i statusa, reputacije i to sa Uranom zaista dobija taj podsticaj da ono što završavate može da vas izbaci u potpuno drugačije sfere i da budete vidljivi celom svetu. Od planeta koje menjaju znak ili pravac kretanja, sve tri lične planete menjaju znak. Prva je Merkur, 2. novembra ulazi u strelca i proširuje vaš um u pogledu vaše igre, zabave, radosti, kreativnosti, svega onog što vi najviše volite, jer je 5. kuća koja odslikava vas i to je i romansa i deca, slobodno vreme, hobi, sve ono za što rizikujete zbog srca. I Merkur uvek, gde god uđe, on mora da unese promenu, što znači
kako ste se do sad igrali, igrali ste se, ali tu morate, vidite, mora nešto se promeni. Ako ste se do sada tako zabavljali, mora nešto se promeni. I sa strelcem proširuje vam um da vidite neke nove detalje, da vidite iz još neke perspektive, da biste mogli da dođete do nekih novih odgovora i da prerastete ili nešto novo počnete od svega onog što izvodite u tom polju, da to bude nešto naprednije, produktivnije, šire, da se proširite sa tim, jer je to polje strelca. Svakako je bitno da shvatite da ćete morati da pronalazite neke nove odgovore, da li u pogledu onoga što se dešava u životu vaše dece, toga kako ste vi, dete svojim roditeljima, ili u pogledu vaših romantičnih partnera i tih nekih odnosa koje imate sa njima. Morat ćete da istražite, navodit će vas ili ćete mnogo informacija da dobijate i to novo pratite, jer od 26. novembra Merkur kreće retrogradno i tada ćete sad taj neki nov sadržaj morati još jednom da prođete, jer u njemu su ti odgovori za to nešto što sad odjednom ne ide, ne sprovodi se, ne čuje me moj romantični partner, ne čuje me deca, ne razumemo se, i mogu se u retrogradnom hodu javiti i pojaviti mnogi možda bivše ljubavi, bivše romanse, samo da biste sebe videli iz drugog ugla, videli njih, da izvučete neke dragulje mudrosti i svega ono što možda niste bili svesni svih tih nekih lekcija koje ste trebali naučiti sa njima ranije. Mars 4. ulazi u vašu prvu kuću. Izuzetno velika količina energije za vas. Zaista moći ćete mnogo toga da uradite. Mars je vatrena planeta, ulazi u vatrenog lava i mnogo toga može da se raspali kao ta neka nova nadahnuća, nova strast. I znajte da sve što Mars želi u vašoj prvoj kući jeste da vas pokrene, da napokon nešto gde ste do sada ili zaboravljali na sebe, da trebate da uradite nešto za sebe, ili odlažete, ili ste se promišljali da li je pravo vreme, kad će ovo, da će svi se slažu, da će imati par, napokon da počnete, neku akciju da preduzimate. Sve dok ne budete došli do te neke strategije sa koje možete kvalitetno da krećete napred, makar kompenzujte time što ćete svakodnevno da pokrećete svoje telo ili šetnjom, ali nekom akcijom, neki kardio, morate da vežbate redovno, zaista da pokrećete svoje telo, jer će to da vam poveća i samopouzdanje i snagu, unutrašnju snagu za rešavanje i pronaloženje mogućnosti za sve ono što vam je potrebno, da biste negdje iskanalisali upravo na to nešto što su vaši ili prioriteti, ili potrebe, ili želje, dok ne budete napravili taj nov protok te akcijone energije u svom životu. I treća lična planeta Venera, 11. ulazi u Jarca, što je vaša šesta kuća, gde želi da vam svojim magnetnim efektom, kojim ona privlači novac, ljubav ili lepotu, harmoniju u polje vašeg zdravlja ili vašeg životnog stila sa radom, koliko imate rada, odmora, da vam privuče sve ono što je vama potrebno da biste izgradili jednu čvrstu, zrelu, zdravu strukturu, što je efekat Jarca. Možda vi već želite da rešite neko pitanje zdravlja ili nešto na poslu, kako se organizujete da se razrešite ili da nađete rešenje za kako u 24 sata spakujete sve obaveze koje imate. Znači, dajte da unapredite organizovanje vaše energije, vašeg rada i da ne gubite toliko energije da fizički pati vaše telo, ona će vam to privlačiti. Tako da možete lako doći do više, do ekstra novca koje možete sebi da obezbedite. Možda pravu teretanu, pravog nutricionistu, pravog mentora, pravog trenera, pravog iselitelja, lekara, u zavisnosti na kom ste nivou, ali i da vam obezbedi saradnika ili ispomoć koja će da deo vaših obaveza preuzme da biste vi bili
rasterećeni, da osjećate da sa mnogo više zadovoljstva možete da živite u toj kući, jer Venera je zadužena za izgradnju zadovoljstva. I ono što izgradite sada, što vam privuče, to vam pruža da dugoročno održite taj jedan deo svog života tako stabilni. Nakon toga Saturn 15. kreće direktno u Ribama, što je vaša osma kuća, i zaista dok je bio retrogradan, kao da ste se kuvali u ekspres loncu pod visokim pritiskom, i sve je dolazilo u vašim kolaboracijama s drugim ljudima, gde nikako da vam se vrati dug, da nešto sa fondom pokrenete ono što vi želite, dolazi kašnjenje plate vašem partneru ili izostaje neko nasledstvo, nešto nikako da se reši, i vi morate da pronalazite ta rešenja, ili sve što je dolazilo pod tim nekim pritiskom ujedno je negde vas držalo i u pogledu nekih strahova. I preznojavali ste se kao u sauni konstantno, ali kroz to preznojavanje i pronalaženje, pokušavanje pronađete rešenje, vi ste otpustili mnoge dublje psihološke te energije straha, strepnje i svega onog gde biste i na kvarno možda ponekada odigrate, samo da sebi obezbedite tu, da se osjećate sigurno, ali ste otpuštali, tako da sada kad krene direktno, em što nema više tog pritiska koji dolaze s polja, nego ćete vi osjetiti u vašem telu da ste lagani. Dok hodate, vi lakše se krećete, kao da imate manje kilograma. Ali to je samo zato što ste pod tim pritiskom se preznojavali i otpustili te neke stagnantne energije. 19. i Pluton unosi promenu, i to definitivnu. Više se ne vraća u jarca, ostaje u vodoliji. Ali tako će biti direktno uticaj na vas, jer je to su vaša partnerstva, i sve što se dešava u vašim ličnim partnerstvima, bilo ljubavnim, poslovnim ili bliskim, prijateljskim, ili klijenti, ili publika, to će uticati na vas. Znači, vi, iako se ne menja vaš život, vi morate da svedočite onome što se dešava i vidite kako to menja i vaš život. Svakako možda ste već primetili, dok je prethodno na kratko ulaze u vodoliju, sve vreme dok je išao direktno, pogotovo ove godine, kao da vam je nešto oduzeo. Možda ste izgubili partnera, možda vas je ostavio, ali to samo zato što vama pripadaju neka mnogo moćnija partnerstva kroz koje ćete i vi da rastete i da osjećate kolika je vaša moć. Zato znajte da ovo je prirodna evolutivna faza kroz koju prolazite, otvorite se i budite voljni da sarađujete, ali u svim partnerskim odnosima, što više budete vi bili fair play, da budete iskreni. Znači, Pluton ne trpi neki vid manipulacije, čak ni da dižete perje drugima. Sve će to da kazni. Budite što iskreniji i znajte da će vam obezbediti zaista ravnopravna partnerstva koja su moćna. I neke nove partnere uz koje zaista ćete vi daleko veću moć da... Jer vi sada se podižete da budete na vibraciji vodoli. Još uvek niste i morate te sadržaje prvo da otpuštate da biste lakše se podizali do nivoa vodoli. I 21. Sunce prelazi u Strelca, unosi svetlost i vitalnu energiju u polje vaše igre, radosti, zabave, i dolazi se optimizmom. Znači, tu kad uđe tek sunce, onda oživljava taj optimizam i pozitivnost, čak da je pronašao Merkur, da, ili sa Merkurom već negde nešto ne ide. Mada, kažem, on 26. kreće retrogradno, ali i kad bude krenuo retrogradno sa suncem, tu znate da ima rešenje. Ja se izvinjam. Ima rešenje za nešto, i tada će vam biti bitno da se zaista za sve ono što se tiče vašeg srca, da tu morate se postarate za to što je inače vama veoma bitno. Tako da, ovo je osnovni pregled astrološkog protoka energije,
a dublja analiza koja zaista na jedan veoma karakterističan način nam postavlja dugoročni protok energije, što se tiče i Marsa, učešća Plutona, je nešto što je u videu za moje članstvo. U pitanju je viši nivo članstva, gde za svaki zodijački znak je poseban video, ali osim astrološke analize jeste i uzvišena vodstva, to je deo sa uzvišenim vodstvima, anđelskim porukama. A takav isti video je i na mojoj Patreon stranici, ako želite mnogo dublju analizu i upoznavanje sa ovim energetskim protokom, ali i da dobijete neka lična vodstva, možete potražiti videe na ova dva mesta. Ja vam svakako od srca želim svako dobro.